topli dani su i sve više deca priželjkuju, a i na raspustu su da imaju neki bazen mali u dvorištu i da se rasklade. Tim povodom mi smo posetili danas Fortuna centar kako bismo saznali ima li u prodaji bazena, kojih veličina i kojih cena. Pitamo sve to Katarinu Aleksić, komercijalnog direktora Fortuna centra. Drago mi je što mogu da vas danas ugostim, mogu slobodno reći u lepo rashlađenom objektu, s obzirom da znamo koliko su velike vrućine u ovim danima iza nas i koliko je zaista, onako da kažem, teško funkcionisati i raditi. Mi se zaista trudimo da pre svega našim zaposlenim kolegama obezbedimo što humanije uslove za rad, tako da su svi naši objekti dobro rashlađeni, a i samim tim, naravno, da kažemo, prijatni i ugodni za rad. Što se tiče, da kažemo, tog plažnog asortimana, naravno, mi već godinama, onako da kažem, polako ako se već u maju mesecu pripremamo i našim potrošačima nudimo razne vrste bazena, zatim svog propradnog materijala za bašte, za plivanje, mišiće, peškire, takođe naravno sve što je neophodno od sredstava za dezinfekciju naravno tih bazena koji se pune. Tako da evo ja ću izdvojiti da imamo zaista fantastičan bazen po ceni od 6.999 dinara. To je zaista jako veliki bazen koji ima i svoju pumpu za prečišćavanje, tako da je to jedno, onako da kažem, u bazenu u kome može cijela jedna porodica, onako da kažem, da se rasladi dobro u svom dvorištu. Naravno, izdvojila bih još i dosta od široke ponude raznih kofica i lopatica, svega onoga što je neophodno našim mališanima kada se pripremaju za neki godišnji odmor, da bi mogli, da kažemo, onako u miru sa roditeljima da uživaju na plaži, da li je to, da kažemo, opet more ili neko jezero ili reka, tako dalje, tako da zaista svega, da kažemo, od tog plažnog asortimana imamo u ponudi. Takođe, izdvojila bih i jako širok asortiman kada je u pitanju baštinski materijal. Imamo dobru ponudu kada su u pitanju baštinske stolice, stolovi raznih boja i oblika. Naravno, uvek interesantne stvari su na akciji. Imamo jako dobre, da kažemo, stolove koje su po cijeni od 2.799 dinara. Takođe, razne plastične stolice koje su po cijeni već od 1.799 dinara, 1.999 dinara i sve to što je, da kažemo, onako da kažem, mogu pre svega da pogledaju tu ponudu, svakako je najveća i najšira u našem asortimanu, u našem objektu u Fortuna centru Kneza Mihajla Bebe, ali takođe da kažemo mogu i sugerisati šta je to, da kažemo, ukoliko imaju nekom bližem objektu našim potrošačima lakše da se snabdeju, mogu se nama javiti i mi ćemo im, da kažemo, to i obezbediti da mogu da kupaju u nekom drugom manjem objektu. U sve to i rashladne torbe imate ukoliko neko kreće na vikend, na odmor ili uopšte neko kome treba da se rashlade ili piće ili hrana da bude u nas sigurno. Tako je. Znači razne rashladne torbe, takođe one patrone koje su neophodni da ljudi mogu da ih zalede, da ubace, da kažemo, neku svoju torbu da bi mogli da ih rasklade, razne rashladne frižidere koje su takođe, da kažemo, lako prenosivi za prenos hrane. Naravno, izdvojit ću i led, znači mi u našim objektima prodajemo i pakovan led od 3 kg po cijenu od 199,90, tako da i to je jedna dodatno olakšavajuća stvar za naše potrošače, da kada krenu negde mogu kupiti i sebi, da kažemo, priuštiti jedan ugodan boravak u prirodi. Oni koji žele da održe da voda u bazenu bude čista, imate i folije ili najlone kojima se prekrivaju bazeni noću. Tako je. To su, da kažemo, ti razni prekrivači koje ljudi mogu prekriti preko svojih bazena kako upravo ne bi upadalo lišće ili, da kažemo, neke sitne bubice. Naravno, i sve od sredstava kojim je neophodno za dezinfekciju bazena, pre svega neki hlor ili algicid koji se takođe stavlja u vodu kako bi voda, da kažemo, što duže imala svoju svežinu i kako ne bi menjala boju. Koje veličine bazeni su najtraženiji ovih dana? Najtraženiji je svakako ovaj najveći bazen koji imamo u ponudi, to je taj bazen koji sam upravo rekla koji je apsolutno dovoljno veliki za cijelu porodicu i on je upravo, da kažemo, po zaista jako atraktivnoj cijeni i sadrži svoju pumpu, što je opet, da kažemo, jako značajno za potrošače, a on je naravno po akcijskoj cijeni od 6.999 dinara.